Ali prvo vrhovna veštica grada Beograda, prvo vrhovna, živela je na mom spratu. To je... Jel neko se estrade? Ja ne, nije. Prvo vrhovna veštica nije bila se estrade, ne. Ona je jako želela da bude pevačica, da bude glumica i tako to, ali nije. Ne znam zašto toliko ne vole estradu. Ne, ona je želela da bude. Samo da objasnim, znači, ona je imala taj ego trip, pošto nije mogla da bude pevačica i tako. Iako je dobro izgledala, to ne volim da hvalim, ali prosto, kako se kaže, krivo sedi pravo veseti, ona je po izgledu mogla to da bude. Naravno, ali nije za pevačicu, moraš da imaš interakciju. Moraš da imaš ljubav. Sva ljubav se prenosi kao i za voditelje. Sad zamislite da ste vas dve neke osije, one oštro konđe po ko bi vam došao u emisiju. Jasno. Ali zato smo ih htjela da pitamo, pošto ima dosta nevernih Toma, kad se pomene magija, oni kažu, Bože, mi u to ne verujemo, nismo imali dodira sa tim, a ima i dosta ljudi koji tekako mogu da posvedoče o tome preko svog ličnog iskustva i nije malo takvih ljudi. A opet dolazimo na ono, evo sad si pomenula razloge te vrhovne veštice u gradu. Prvo vrhovne. Prvo vrhovne, ispravljam se. To je kao u sveštenstvu što postoji arhijerej. Jasno. E, tako je ovo prvo vrhovne. Da li su ljudi, da li su mete oni ljudi koji su uspešni, koji su svojim minulim radom postigli određene pozicije, evo kao što ste vi pevačice, mi voditeljke, a oni ne mogu da se ostvare, pa onda negde tu svoju sržbu prebacuju na nekog, zapravo, gde bi voleli da su kao ta neka osoba. Da li su uspešni ljudi meta tih ljudi? Među ostalom, da, ali nameće se pitanje, ja sam imala 5 godina kada su počele sve te stvari da se dešavaju. Udar je bila moja porodica. E sad samo da, ovo je jako važno i ključno, kao postoje neki ljudi koji kažu da magija ne postoji. To su budale. Znači, još jedan put ću ponoviti, to su budaletine. Zato što ne može budala jedna koja nije pročitala Sveto pismo da proizvoljno komentariše onako kako njemu odgovara. Kao kada ja sam, recimo, sad ne znam, ne razumijem se u, ne znam, elektrotehniku. I komentarišem. I ja sam kao komentarišem, ne znam, ovi navoji nisu dobri. U stvari, ti navoji ne postoje. Mislim, indukacioni neki navoji, jer nemam pojma. Znači, kompletno Sveto pismo. Sveto pismo se deli na Stari i na Novi Zavet, imamo i Otkrovenje, imamo u Starom Zavetu prvih 5 knjiga Mojsijevih, pa onda... Pričat ćemo... Samo da poentiramo, znači da se ne usitnjavamo sad na ta tanka sitna creva. Kompletan Stari Zavet, od prvih ljudi pa do Gospoda Isusa Hrista, to je Stari Zavet, imamo Novi, od Gospoda Isusa Hrista, pa nadalje, to je... Kompletno Sveto pismo govori o magiji. Jer šta je, zašto je podignuta crkva? Pa protiv đavola, da bi se sačuvali od nečastivog. A nečastivi je magija. Magija su demoni koji se nagone na čoveka. I uz pomoć obrednih tih nekih sila, bajalica i tako dalje, svega tu ima i astrologije i da ne pričam dalje, oni uspevaju da šalju svoje demone poslušne na ljude. Prema tome, to je glupost, ne postoji magija. Pa da, čitavo idolopoklonstvo. Pa Egipat je bio, ljudi, egipatsko carstvo, Ramzes drugi, treći, tako dalje, tako dalje. Sve je počivalo na magiji. Pa kada je došao Mojsije, kada se borio sa faraonovim, što kaže, magijašima. Ja moram da vidim magiju, to je glupost.